Zdravo, čere. Zdravo. Ja da te pitam, vidim ima nekakvo, na postran piše nekakva akcija, kako je to? Upravo tako, ta akcija nam kreće od sutra. I to važi za sve artikle u radnji, imate 20% popusta na kvos i očiš. Na kvos i oču, kažeš? Čekaj, to li na sve u radnju što ima 20% popusta? Da, da, na apsolutno sve u radnji. Fino ste ga vi smislili, stajete vi kako ona piroćanca za prvodete. Ništa, sine, če se vidimo onda sutra, ću dojem obavezno. Ajde. Nema problema, doviđenja. Doviđenja. Lele, sad mi reče devojčica, kaže, od sutra imaju nekakvu akciju, 20% na kvosi očiš u radnju. Pa ja moram da dojem da si kupim nešto. A moram da dojete i vi, jer je mnogo dobra akcija.